Mislim da smo prošle godine napravljen značajan korak napred, jer je tokom letnje sezone bilo 50 poginulih manje na našim putevima u odnosu na prethodne godine. Sad je to obaveza da taj trend pokušamo da zadržimo, da nastavimo sa maksimalnim naporima i ove letnje sezone. Naravno, kao što ste i vi sami rekli, nama je cilj da ne bude uopšte poginulih u saobraćajnim nesrećama. Ali to je neki ideal kojem svi težimo. Takođe smo postavili kao neki drugi, možda predostupniji cilj, a to je da nema dece među poginulima i mi nikog ne može da bude zadovoljan, pa makar i da postoji jedan izgubljeni život u saobraćajnim nesrećama.